веруеш, брат. Извини, молим. Израсу сломе, как сердце сломе. А то прво, что слышал, то... То прво, то нисам добро. Да. Gdje bi ga, ne možemo svi. Da, mislim, stvarno, kako si to rješio će ovo kraješ? Jedan je bivši bivši dečko. Ne volela moj bivši. Jebi. Bojene, uopšte ti ulazi bivša žena. 100%, brate. Ulazi ti bivša žena, 100%. 100%. Bule, i dalje mislim da je tebi gore nego meni. Obrnuto, da je meni gore nego tebi. Hvala. Kaže samo jako. On? Samo jako. Ja? A što znači da moguće da će on sad? Ja? Možete sad? Da bi diskutabilno. I onda kreće realno. I onda kreće realno. Ja sam ti rekao. Ja za mene ti se mnogo dobro potkova. Može će... A? Može će prvo on, pa ovaj. Ne, zato što znam on... Dobro se to uvijek. Ovo štiklo žulja, pa stajem. Brate, ja ne mogu, brate, kad me obuća žulja, brate, znači meni je to kao u oko, brate, da mi je neko dobro. Ja sam puno Chili Flame, poneo, brate, ove premijata, dva para i ovo ostalo patike. I onda će za jebiga, sad budu mi obacili, brate, stvari. A ja s ovim nikako. Mislim, dobro. Znam. Ne podnosim gorgaski. Znam, u to. Ali... Razumem. Ja ne mogu da vidim da sam s tobom dobro, ali sa svim